u Novom Sadu, dakle, gradu biciklista, moramo se i rekreirati malo, a ne samo sedeti za kompjuterom. Narednoj priči obradovat će se upravo oni kojima je biciklo omiljeno prevozno sredstvo. Naime, naš grad ima preko 90 km biciklističkih staza. Jedna od najprometnijih je i staza na Futoškom putu, čija rekonstrukcija uskoro počinje. A naša Ana Mudrinić ima više informacija. Ana, da čujemo šta ima novo. Tako je, kako ste i rekli, vest koja verovatno će obradovati sve bicikliste. Jedna od najprometnijih staza upravo ova je na Futoškom putu i nadaju se da će ona biti rekonstruisana, odnosno da će rekonstrukcija biti započeta tokom ove godine. O detaljima i koliko će to zapravo biti značajno razgovaramo ovog jutra sa Markom Trifkovićem iz Novosadske biciklističke inicijative. Marko, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, u planu je, dakle, jedna lepa vest za sve bicikliste i sve one koji koriste bicikl, svakako rekonstrukcija biciklističkih staza u Novom Sadu. Jedna od tih je upravo ova na Futoškom putu. Dakle, kojim planom je zamišljeno da se ona rekonstruiše? Grad je donekle prepoznao potrebe biciklista Novosađani. Jeste, Futoška ulica i Futoški put, pa čak i Novosadski put, kada idemo ka Veterniku, zaista su delovi staza u lošem stanju, opslužuje veliki broj biciklista i jedna su od osa istog zapad za Novosadski biciklistički saobraćaj. Uglavnom korenje drveća ovde uticalo da to sve bude loše, negdje imamo problema sa ivičnjacima. Ono što je plan je da se staza izmesti, znači da bi se sačuvao ovaj drvored, da se proširi zeleni pojas, gde god je to moguće i da se obnovi trotor. Znači nisu samo biciklističke staze, već trotor za pešake i da se taj zeleni pojas uredi. Ono što mi znamo je da će se raditi u tom nekom prvom naletu od Hajduk Veljkove do GSP-a, znači do Bulevara Patrijarha Pavla. Da li će to uspeti sve da urade u jednom dahu, što se kaže, ili će to u dve ture da se radi, ne znamo, ali znamo da je to sad u planu kao jedna najgora deonica u gradu. Iako bude parcijalno, svakako krajnji rezultat to bolje, da. Će biti dobar. E sad, ovde da postoji merač bicikala kao i na Keju, verovatno bi već bio dostigao broj 100, koliko je ljudi prolazilo i evo sad imamo priliku kako su topli dani, Novosađani dosta koriste biciklističke staze kojih u Novom Sadu ima preko 90 km. Da, mislim da je čak i preko 100 km rađena i ta staza Futog Begeč. Sada dobili smo na Sent Andrejskom putu opet saobraćajnicu bulevarskog tipa sa biciklističkim stazama. Razvija se ta infrastruktura, nije da se ništa nije radilo, međutim, kao što rekao, ovo je zaista jedna od arterija biciklističkog saobraćaja i posle dugog niza godina je zaista potrebno da se nešto uradi na tome. E sada kada je reč o subvenciji bicikala, Novi Sad je jedan od zapravo prvi grad u Srbiji koji će to učiniti. Na koji način sad svi zainteresovani, evo na primer ja ukoliko želim da kupim na taj način bicikl, kako to mogu da učinim? Grad, odnosno gradska uprava trenutno je u fazi izrade pravilnika, način znači na koji će se ta sredstva dodeljivati. To se sprovodi od takozvanog ekološkog dinara, pa će to ići u nekog programu podsticaja, malo će to biti drugačije organizovano. Po svemu sudeći, udruženja i klubovi biciklistički će raditi na organizaciji toga da bi se to ubrzalo, da bi se radilo direktno sa biciklistima. Ono što očekujemo da će se ciljati na novosadsku populaciju, znači to će biti lokalni podsticaj i da se ne, ono što deluje za sada je da se neće finansirati električni bicikli kao nešto što je skupo, znači gledat će da se što više ljudi dobije podsticaje i sad trenutno ćemo vidjeti kakav će tačno biti način. Ono što je ključno je da zaista se olakša svima, da se što pre dođe do toga, što lakše, što manje formalne glavobolje, da tako kažem. I da na neki način i te formalnosti, što bismo rekli, i preskočimo, ali i da nam ta dostupna, da je pristup ekološkom čuvanju sredine bude dostupniji. Jeste, osim ekologije, ja zaista mislim da postoji čitav niz benefita, da smanjimo zagađenje, ovde je zaista bučno, ja ne znam koliko gledalci čuju, da smanjimo mikroplastiku od guma automobila, izduvne gasove, malo saobraćaj da bude bezbedniji. Čitav niz pogodnosti donose biciklistički saobraćaj. Jedna od stvari jeste da se smanji pritisak na parking prostore. Znači, bit će dovoljno parkinga u gradu. Oni koji idu biciklom već znaju da ne traže toliko dugo parkinga. Upravo tako. Kada je reč, da se vratimo samo na subvencije, kratko, to je poznato dosta u zemljama u regionu. Kako to funkcioniše u Makedoniji i Hrvatskoj, na primer,
do kog je to stepena došlo tamo? Najjednostavniji mehanizmi su usvojeni u, recimo, u Crnoj Gori, gde Podgorica daje subvencije, i u Skoplju, u Makedoniji, gde prosto se ide po principu postoje ograničena sredstva, redosled prijavljivanja, daje se neki iznos koji, recimo, do 5-6 hiljada dinara i to je prosto, znači, neko učešće u ceni bicikla do procenta nekog bicikla. Znači, postoje različiti mehanizmi u zavisnosti od toga da li se gleda procenat učešće u ceni ili se gleda apsolutni iznos, ali vidjet ćemo šta će se ovde naći kao najsvrsishodnije. Ono što moram reći da je pozitivna vest jeste da pored 8 miliona dinara koji su već opredeljeni u budžetu za tu namenu, dolaze najave da će rebalansom budžeta se još sredstava opredeliti za to. Hvala najljepše što ste govorili za jutarnji program. Eto, dakle, svi ljubitelji bicikala i oni koji ih koriste u svom svakodnevnom domenu mogu da se obraduju vesti koju smo upravo podelili. Dakle, rekonstrukcija staze na Futoškom putu, nadaju se da će početi ove godine, kao što ste čuli, i za subvencije Novi Sad, dakle, prvi grad u Srbiji koji subvencioniše kupovinu bicikala. Toliko za ovo uključenje studio. Sjajne vesti za sve ljubitelje biciklizma. Hvala, Ana, i tebi i tvom sagovorniku.